Jako sam zadovoljan sa 2021. godinom i ovde na turnirima gde su učestvovali naši takmičari i naravno na turnirima na strani što se tiče drugih klubova i drugih mesta, znači to se radi u Novom Sadu, Beogradu, Sivcu i u tim većim klubovima, tako da su naši postigli dosta dobre, da ja kažem, baš stvarno prave rezultate. Tu bi posebno izdvojio Uroša Bugičića koji je igrao zimsko prvenstvo, finale zimskog prvenstva Vojvodine, Pezića, malog Marka, koji je na nekoliko turnira gde je učestvovao, sve ih je dobio. Praktično izgubio je par gemova na jednom turniru, nije izgubio ni jedan gem, a na Partizanu, recimo u Beogradu, izgubio je samo jedan gem od svih protivnika. Onda bi tu spomenuo malog Koču Milankovića, koji je kao najmlađi takmičar koji je napravio, da kažemo, velika iznenađenja favoritima, tako da je i on baš zablistao, jako je najmlađi u toj konkurenciji. Morao bi da spomenem i Natašu Petković, koja je zaista učestvovala na nekoliko turnira i osvojila. Onda mala Grbatinićka Tijana igrala je dosta dobro ove godine, a ovde su bili baš na našim terenima, su se tu još bili priključili i Nemanja Stupić, Marko Bašić, koji su takođe zabeležili, da kažemo, od pet protivnika su oni izgubili samo jedan meč, četiri meča su i četiri protivnika dobili, tako da cela prošla godina je bila jako, jako uspešna. Kada je reč o ovoj godini 2022. kakvi su planovi? Za 2022. Mnogo to zavisi kakva će ova situacija sa koronom biti, ali naši planovi su uvek ambiciozni i sigurno će biti dobrih rezultata, to se već s obzirom na prošlu godinu, to se bukvalno naslanja na ovu godinu.